Malo mi vetar. Razgrće kosu, ali šta da radimo, to je najmanji problem koji imamo više manje svi. Ali evo, dobar dan, što bi rekao, ili kako god, zavisi kad gledate, iz ovog predivnog predela bajkovitog, što bi ja rekao. Znači, možete da vidite gde se nalazim. I retko će to ko gledati sada, ali nema veze, važno da se gleda na YouTube-u danas, sutra, preko sutra, kad se stigne. Malo sam prošetao na brdu ispod deponije, ispod Vinče i šta ti ja znam. Evo sad upravo proleće viz jer jedan je iznad mene. Ne znam da li da ga vatamo ili ne, bolje da ga ne vatamo. Uglavnom dođe i taj Uskrs fatalni, svi su se pozatvarali po kućama, peku se tu i tamo prasići, dimi se, rošija se. Ali, šta da radimo, juče je bio 1. maj, danas je 2. maj, Uskrs. Juče su se radnici u Srbiji borili za svoja prava, izašli su na ulice masovno, masovno su štrajkovali, vodili su ih političke stranke nezavisne, a vodili su ih i stranke vlasti. Znači, došlo je do kršenja ljudskih prava ispred Skupštine, bilo je svačega i lomova i šta ti ja znam, ali to može samo u mašti, pošto u Srbiji to ne postoji već odavno. Znači, od Josipa Broza Tita 1. maj ne znači ništa srpskom narodu, jer srpski narod je potonuo onako ko što i treba da potone i da nestane za neki 100 godina, verovatno će da nestane, bit će u tragovima. Srbi će biti samo oni koji su u nekim planinjanama, u nekim čukama, pojedinci, šta ti ja znam. Evo vidim, mahnuću mom drugaru Dmitriću. Znači, juče umjesto da je bilo protesta, da je bilo svega, da je narod izašao na ulice, nije bilo ničega, ni u naznakama. Jer veliki strah se uvukao u ovaj srpski narod koji nije svestan da će nestati i da polako nestaje svakim danom po jedan, svake godine po jedan grad u Srbiji nestaje. Ali toga oni nisu svesni i srpski narod toga nije svestan. I polako će da izumre kao civilizacije, kao narod, jednostavno. I onda će da bude ono, govorili te li srpskim jezikom, kazat će ne, taj srpski jezik više ne postoji. I tako polako, ali sigurno, možda i za manje od 100 godina, srpski narod će nestati. I treba da nestane, zato što sve prave vrednosti koje su bile i koje su ukazivale na to da će ovaj srpski narod kao opstati ili ne znam šta, umrli su onog dana kada je uklonjen spomenik Svetozoru Markoviću sa trga Slavija i danas je tamo postavljena neka kvazi fontana koja svira muziku i pozdravlja naš hitlerovski narod iz Nemačke na dan 6. aprila prošle godine. Tako da, šta da kažemo? Narod zaslužuje vođe i ono što mu se dešava tako zato što to narod hoće. I danas sutra mi sad kao kažemo trebalo bi narod da kao ustane, da ono, ne, ovaj narod neće ustati nikada. Ovom narodu se nameću vođe. Nameće im se sve što može da im se nametne, nameće im se sa zapada. Pozdrav Dmitriću. Nameće im se sa zapada, sa istoka, sa ovih, sa onih strana. Nema mogućnosti da ovaj narod misli svojom glavom. Znači, od prošle godine do današnjeg dana uvukli su nezamisliv strah u ovaj narod. Ja se sjećam, prošle godine sam pričao da treba izlaziti napolje, da treba izlaziti na terase, treba da se udiše čist vazduh, da se ide u prirodu, da ovo ono.
I ja mislim da sam bio totalno u pravu. Evo ga, kažu, polako brojke padaju takozvanog virusa, takozvane pandemije i šta ti ja znam, padaju. Padaju zato što je to jednostavno sezonska bolest i sezonski grip. Ništa drugo, ni više, ni manje. E sad, pitanje je ko je umirao i na koji način je umirao i od čega je umirao. Moje shvatanje je, evo čujete fazane, čujete čuda ovde iza mene, moje mišljenje je kao i tada se nije promenilo. Znači, došli smo do toga da su uveženi preko Alibabe i šta ti ja znam, raznoraznih kineskih sajta, uveženi su takozvani respiratori koji nisu ništa drugo nego pumpe, vakum pumpe koje jednostavno pumpaju pluća. I onda se setite samo da u jednom dijelu te pandemije je bilo umro 1, 2, 1, 2, 1, mesecima umire 1, 2, 1, 2, 1, 2, i u posljednje 3 mjeseca umire od 30 do 40 ljudi. Većinom tu je 35, 36, 37, 35, 36, 35. Kako je to moguće? Zar nije moguće da jedan dan umre 50 ljudi, sljedeći dan da umre jedan ili ni jedan, pa da umre 30 ljudi, pa da umre 100 ljudi, pa da umre ni jedan? Ali zanimljivo je da je svakim danom bilo 35, 36, 37. I da mi treba da stavimo prst na čelo, da li su svi ti koji su umrli, nažalost, da li su bili prikačeni na respirator i da li je fingiran respirator bio da dovede do takozvane smrti. Mislim, malo čudno da svaki dan umre jedna te ista cifra ljudi od takozvane bolesti. Meni je žao što su ljudi umreli, ali priča je bila dosta kao što je bila priča o pokojnom narkodileru sa Zvezdare. Zdrav razum je postao samo misaona imenica, a tek logično razmišljenje nepostojeće opcije. Tako je, Slavice. Međutim, niko zdravo ne razmišlja. I kažem, jednostavno, meni to dovodi u sumnju, pre svega, ti respiratori. Pa onda dolazimo do toga, do bockanja, od kojih posle bockanja je umrlo dosta ljudi. Ali to, kažu, nije tačno. Nije tačno. Svetite se da je bar troje ljudi, glumaca poznatih javnih ličnosti, reklamiralo te bocke i da su posle toga nestali ti ljudi. To jest, umrli. I odjedanput posle toga više nema reklamiranja ko je primio bocku i ona varijanta bockete se i vi. Zapazite da nema više, jednostavno posljednja od tih takozvanih javnih ličnosti je ona glumica, ona debela, jednostavno ne mogu da se sjetim imena, toliko je značajna glumica. I odjedanput posle toga prestaje to reklamiranje i takve gluposti, jednostavno utihnuli su. Znači, kako nestaje sezonski grip, nestaje njihova takozvana bolest. Danas, kažu, pala brojka na hiljadu, ispod hiljadu, onda opada broj umrlih, ono, pa do kraja mjeseca neće biti ni umrlih, ni bolesnih. Jedino ako ih izmisle. Sad je onda postalo kao sezona u Indiji, masovno umiranje, ne znam šta. Zašto je bila potreba da se prikažu lažni snimci i lažne fotografije umiranja iz neke fabrike plina prošle, pretprošle godine, kad je već to bilo, da se to predstavi kao da je umiranje od ove takozvane bolesti? Zašto je to bilo potrebno?
ako je stvarno tamo toliko preminulih. Sve svemu, ulili su nam veoma veliki strah. Mislim, meni nisu, ja u principu sam poprilično informisan, ali ljudi koji nisu informisani, oni njima je uliven toliki strah da je to strašno. Znači, i dan danas neki nose maske, ali ne u gradu Beogradu koliko u okolnim naseljima. Baš mi drugar kaže, bio sam, kaže, nedavno u centru, kaže, niko ne nosi masku. Pozdrav Violeta. Šta da kažemo, znači, staviti krpu preko lica i nadati se da se nećete zaraziti. Sezonska gripa će se sigurno ćete se zaraziti. A od drugih stvari koje su u priči, tipa prskanje, naleti, šta ja znam, razno raznih aviona, sve je moguće. Hristos vaskrese, srećan Uskrs. Pa, znaš šta, Violeta, ja bih rekao, moja standardna priča za odgovor za to je kako kome. Nekome vaskrese, nekome ne vaskrese. I to je ta priča ovog naroda. Pokušavaju stalo da nas ti ušivaš u prirodi, baš tako, hvala ti. Šta imam reka zove da pečem jagnjiće, prasiće kada mogu da iskoristim ovako lep dan. Burazira sam tu dovezao malo da završi neke stvari svoje, a ja malo prošetao do ovog predivnog jezera. Mislim, evo vidite, znači stvarno predivno. Premda je to Veštačko jezero, navodno iskopano za navodnjavanje, ali tokom leta je stalno pod vodom, znači i u ovom kraju vode ne fali. Čak ima i ribe ovde. Ovde često srećem ljude koji pecaju, ali po njihovoj priči oni tu ribu kao vraćaju u ovo jezero nazad. Znači, i šta da kažem, znači uvukao se veliki strah, znači narod nije smeo da slavi 1. maj, niti zna šta je 1. maj. Većina izmišljaju neke priče ovakve, onakve. Nebitne su priče iz prošlosti, bitna je priča kako je došlo do 1. maja. A došlo je do 1. maja na taj način što su se američki radnici pobunili za svoja prava i podigli su bunu 1. maja, ne znam koje godine, ne mogu da vas lažem, pošto mi godine baš i ne idu. Uglavnom, da Violeta, pametno, svaka čast. I ja bih te doveo ovde da vidiš ovo, ali ne vredi. I kažem, radnici su podigli taj ustanak, što bi ja rekao, za svoja prava 1. maja, mislim da je Chicago u pitanju, i jednostavno već 2. 3. maja ili 4. maja došlo do eskalacije sukoba, gde su bačeni par bombi na policiju i gde je uhapšen veliki broj radnika i gde je stradao veliki broj radnika koji su pohapšeni i strpani u zatvor, kao što to u Americi biva. Međutim, radnici su se borili za 8-časovno radno vreme. Pazite, 8 sati da radite u nekoj fabrici gde vas iskorišćava neki buržuj, neki nepismeni ili nebitno koje što, može da bude i pismen. Iskorišćava vas 8 sati, radite za njega, teglite, a pre toga je, znači, bilo i po 12 sati i po 16 sati. Gazde mogu da vam kaže da radite cijelo dan i cijelu noć. Nebitno. I sad, ta prava su radnici mukom stekli svih tih godina. I ljudi nisu svesni da se pre toga radilo toliko i da je život radnika bio jako ugrožen. I onda, vidite, po Francuskoj, po Nemačkoj, po svim tim zapadnim zemljama narod izašao na ulice. Srbija ništa, ništa. Srbija voli Vučića i kapitaliste Miškovića i razno razne bandite koji su došli otimačinom do kapitala. Pa realno je, ja ne znam da li je ovaj narod svestan, znači
Zašto su, kaže, komunisti došli na vlast u Srbiji? Pa baš zbog ovakvih stvari, isto ovo, sve ovo isto bilo za vreme kralja Aleksandra. Kralj Aleksandar čak ukino mogućnost da ljudi uđu u skupštinu. Kaže Vuk Drašković, i treba je tako. Pa ti si stoko prodao Srbiju, sram te bilo, džukelo jedna, prodao si svoj narod. E, takvi ljudi su zajahali ponovo i ja vam garantujem, za 30-40 godina naći će se novi neki, neko nov, izaći će neko Dimitrij Tucović, neki Svetozar Marković, pomešao sam malo pre kad sam rekao, Dimitrij Tucović je spomenik bio na Slaviji. Znači, izaći će neki novi ljudi, neki novi klinci, poveće šačicu naroda protiv te bagre. I onda će neko kazati, jao, eto, banda, banditi, mi smo stekli. Čega ste vi stekli? Otimačinom, pljačkom, vaše dede su popljačkali sve sad kao Mišković po Srbiji i raznorazni Miškovići. Kažu, Tito im nije valjao, nije, Tito im branio. Tito im branio. Šta vam je Tito branio, nemoj da lažete bandu jedna banditska. Moj otac je bio sa bradom do pojasa, živeo u Nemačkoj, kretao se u četničkim krugovima, nikad nije bio uhapšen, nikad nije bio privođen, ti bilo šta. U kuću nam je dolazio sveštenik u to vreme, bez ikakvih problema, da sveti vodić ili bilo šta. Išao je po ulici, ne samo kod nas u kući, išao je svuda. To je bilo 70. godine, za 60. godine, ne znam, niti me interesi. Ali ne sumnjam da je tako bilo i 60. godine. I onda sada, danas slavimo Uskrs. Jao, nemam ništa protiv Uskrsa. Ali imam protiv toga da će sutra da krenete da radite, to je preko sutra, i da će da vam, opet da vas zajašu ovi vaši poslodavci, ovi politička elita SNS koja kaže nije vam ovo socijalizam. Pa lepo su rekli, nije vam ovo socijalizam. Doveli su nas ti koji su nosili kokarde i šajkače do toga da radnik nema nikakva prava i da ih u budućnosti neće imati, imaće ih sve manje i manje. Zato što je ovo, kaže, oznaška država. Pa nije oznaška država. U ovoj državi jašu ti s kokardama od 80. godina do danas. Oni jašu. Ne jaše ozna Titova, nego jašu ovi s kokardama. Oni su ti keramičari i moleri koji su zajahali s kokardama i ušli u biju, deju i šta ti ja znam. Nije mogao da dođe moj deda iz Partizana pa da zajaši u oznu. Ta vremena su prošla, još 80. godina. Znači, Partizani su nažalost prošlost, a sadašnji su ovi sa kokardama, Šešeljova banda koja je zajahala. Ali nemam ništa protiv toga da opljujem i ovu takozvanu opoziciju, Đilasa i ovu bandu. Pa gde je Đilas da izvede narod juče na ulicu? Pa nema ga nigde, bandit jedan, nema razlike između Đilasa i Vučića. Nikakve razlike nema, to je jedna ista banda koja će da jaše dok joj vi dozvolite da jaše. Nema druge. Jaka će vas dok god mogu da jašu. I onda kažete, jao, gledamo reality. Pa onaj Spinka, odakle je dobio pare? Pa Baba Jula mu sve sredila mu. Baba Jula počeši od onog radio Košave, pa da li je Košava bila televizija, pa se promenila u Pink i tako dalje i tako dalje. Kaže ovaj sa Happy-a da bio radnik u Rakovici. Vlasnik televizije Happy bio radnik u Rakovici. Pa dakle njemu pare da napravi televiziju. Još je ta televizija u nekom prostoru koji je praktično nije njihov, šta ti ja znam. Ali, ko može njih distrao tamo? Niko. I tako vam kažem, eto, malo sam ogorčen zbog 1. maja, a 1. maj je prošao, znači, kucajte se ljudi, kucajte se i tako dalje, i tako dalje, možete i ono drugo da radite. A šta da radim, znači, ja vam kažem, nije ni meni dobro
ali šta da radimo, kako meni tako i vama, ili kako vama tako i meni. Eto, uradili smo još jedan live. Ne znam da li imam još nešto da dodam. Prvo ću vas jedan dan da vidite lepote tržnog centra u Kaluđerici, da vidite u stvari prednju masku, fasadu, a zadnji jad i očaj. Jer ovdje sad što vidite, ovo je lepota. Ovo je lepota. Ovdje redko ko dolazi i redko ko ima priliku da baci nešto. Međutim, pizove, na prostorima gdje prolazi put, tu je katastrofa. Znači, malo neko iskrene kamion, smeće na sve strane, prljavština. To ne vidite u mojim fotografijama, zato što ja baš ne volim da fotografišem takve stvari. Ali država nam je mnogo prljava. Mnogo prljava. Kažu, postavili su neke aparate za reciklažu flaša u centru grada i ne znam gdje su još postavili. I to, vratite flašu, dobijete 5 dinara. 5 dinara dobijete za vraćenu flašu. Pa koliko je to beš u Americi? Ja ne znam koliko je centi u Americi. Ne u Americi, nego u Nemačkoj. Koliko centi dobijete za flašu? Ja mislim da vam treba 4-5 flaša da dobijete euro. Ovdje 5 dinara, pa što treba da nosim džak flaša da vratim za 5 dinara da zaradim? Mislim, neću ja da vraćam, ali ima dosta ljudi koji bi to skupljali i vraćali te flaše, kao što rade u Nemačkoj. Dosta ljudi koji su nezaposleni ili hoće nešto dodatno da zaradi i skupljaju te flaše koje glupi turisti bace u kontejner ili šta ti ja znam. Šaba da baci u kontejner flašu, to je nemoguće. Ali, na primjer, sad ja, na primjer, da idem da vratim flašu u centar grada da dobijem 5 dinara. Pa 5 dinara neću da vratim ni ona kolica u Lidlu kad idem tamo. Neki put me mrzi i ostavim kolica s 5 dinara i sve. Kaki 5 dinara. Mislim, ajde da su rekli 10 dinara ili 20 dinara po flaši. Što je verovatno ok. Onda bi ljudi vraćali. Ovako ne. Pazite, koja je mogućnost da vratite flašu za 5 dinara? Pa zato nam je prljava ova Srbija. Prljava je, toliko je prljava da je to strašno. Mislim, mogo bi ja i da vam snimim mnogo što je prljavo. Samo da vidite usput šta je to, koja je to prljavština, koja je to nemarnost. Mislim, i sami građani su nemarni, a ne da pričam o ovim službama koje bi to trebalo da odnesu. Oni kao rade svoj posao, ali kad treba da iznesu nešto kabasto ili nešto, nema ih nigde. Eto tako, uradili smo još jedan live. Ja se nadam da ćemo uskoro da uradimo još jedan live, da se promovišemo, što kaže moja supruga. Eto, kaže, nikad ti nije dosta. Pa nikad mi nije dosta, ja to radim zato što volim to da radim, jednostavno. I mislim da imam šta da kažem, za razliku od nekih koji sedno piju, slikaju se samo i šta ti ja znam, eto, kao pokušavaju da razdaje live. Meni je dovoljno i 150 pregleda na YouTube, ne jurim za pregledima, rekao sam vam, ko želi uvek može da pogleda na mom kanalu. I pozdravljam vas puno, znači, sve koji su ogledali, evo, još malo ću da ustanem sada da pogledate koja je to lepota. Sve vas pozdravljam, vidimo se u narednom live-u.